Dragi moji prijatelji, dok razmišljam koju bi pesmu mogao da vam recitujem, nekako kažem, uz poeziju uvek ide i dobra hrana i dobro piće. Sad ja nisam neki veliki kulinar, ali evo danas još jedan predlog, domaćice sigurno ovo znaju, ali ajde da ispričam neki moj način kako ja spremam pileći krompir paprikaš. Isecko sam crni luk, počeo da ga onako dinstam, da kažem, prekrio sam šerpu uljem, počeo sam da dinstam taj crni luk sitno iseckana šargarepa, sitno iseckana crvena paprika. To sam počeo nakon dinstam, kada je već malo omekšalo, onda sam dodao jednu čašu vode, šoljicu, da kažemo, vode, i onda sam počeo da dodajem začine. Začini kao što je recimo peršun, pa onda vegeta, biber, aleva paprika, ja stavim kalijumovu so, onda takođe sam dodao belog luka, naravno vegeta so, ako to već nisam rekao, i onda sve to ovako dodate malo vode i počinje to da dinsta. Onda već polako, kada to dinsta, možete početi ubacivati krompir. Ubacite krompir, sve to opet zajedno sjedinite. Ovako, promešate. Ovako. Sada je sve to začinjeno. Znači, idemo od početka. Uzmete, prekrijete uljem šerpu, dinstate crni luk, dodajete polako seckanu šargarepu, dodajete seckanu crvenu papriku. Sve to dinstate, dolijete samo malo šolju vode i sve to lepo dinstate i onda počinjete da dodajete začine. Ja stavljam kalijumovu so, potom stavim vegetu, stavim biber, stavim sitno seckan peršun, ispasiram crni, tačnije beli luk i onda dodam šoljicu kuvanog paradajza i dodam kašikicu aleve. Dodali smo krompir, sjedinili smo sve kada se ono lepo iskrčkalo i onda možemo dodati, sad vi možete recimo batačiće od krilca, možete karabatake, možete batake, možete šta god poželite. Ne skidajte kožuricu, evo kao što ni ja nisam, vidite. Ja stavljam karabatake. Evo, ovako. I to ćemo malo promešati, sjediniti, što bi se reklo. Evo. Tako. I šta je sad poenta? Sada ćete uzeti i preliti, da bude preliveno vodom i pustiti da kuva na laganoj vatri. Evo, znači prelijemo da se što kaže, sve to bude preliveno vodom. Evo ga. I sad puštate da to krčka na laganoj vatri. Naravno, da kažemo, beli krompir je uvijek brže gotovo nego crveni, i ja ne stavljam zapršku na kraju sa brašnom, jer krompir pusti svoju gustinu, otprilike on bude pre gotov nego meso, i onda počinje da pušta svoju gustinu i to mi daje gustinu paprikašu, tako da ne pravim zapršku, a meso onda već posle bude gotovo i onda možemo da serviramo uz dobru kupu salatu, recimo po meni kupu salata, sveže kupusa sa malo onako zabiberena, malo sirćulja, i onda je to idealno uz krompir paprikaš. Prijatno, bon apetit, što bi rekli, uživajte, nadam se da sam vam dao dobru ideju, brzo je, ne kuva se dugo, a posle se vidimo sa nekom lepom recitacijom. Prijatno!